Gorice! Gorice! Ha, ha, hu! Za u veki spremanjena se, kosamo je poput vatre najbržije, pokus nije kunit se srma u igri čest. Ovo je dan koji živi Gorice! Ha, ha, hu! Prvigo pisa sa sobom vodim svog, u šolju kafe bude lica prijatno, dok mama radi tata čuva čistu ses. Ha, sam hu! Prati tu! To je Gorice! Lice, efikasa i agenti, ekstremisti, mesečari i prostoglavi, majmun! Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Mračni Johnny. U jednom ranijem eksperimentu, John i Duki su ispaljeni u svemir da nađu život. Tamo su se spustili na Vegandon i sreli Darta Vegana, vođu klana koji jede samo povrće. Ali uskoro je John otkrio Vegandonovu tajnu, da oni žive u raju, jer su isisali resurse drugih planeta koje su uništene. Pošto je zemlja napadnuta, John uz pomoć Veganove buntovne čerke Julije zaustavio invaziju i vratio svu vodu i drveće na zemlju. I sada je, bez vojske i broda, Darth Vegan nasuka na zemlji i mrzi Johnny-a. Ovo je rock'n'roll! Bolje je kad je glasnije, ali onda roditelji kreću da te mrze. Da probamo. Slišaj tu pulsirajuću muziku! To je rock'n'roll! Nismo ga imali na Vegandonu. Sviđa mi se. Prezirem je! A prezirem i tebe, Johnny Pest! I uništit ću te! O ne, kasnim na posao, užas! Pa, kako von tati napreduje? Prilagođavanje? Zaista mu je teško da zadrži posao na zemlji. Možemo li još malo vode? Ne! Hej, parkiraj umjesto mene, važi? O! Ovo nije tačan kusu. Ne razumem vaš glupi novac! Budi srećna što si živa! Otpušten sam? Ti! Ti si mi ovo uradio! Bio sam vladar planete, a sada sam nezaposleni pobitnik! Dušo, treba da probaš novo zemaljsko jelo. Zove se tost. O, išla sam danas u zabavni park. Znaš šta? Bilo je baš zabavno. Rekao gde je zemlja sjajna. Zemlja nije sjajna. Uništio si mi život, Johnny Test. Kunem se da ću ja tebe da uništim. Vratit ću se! Da! Pingvin! Lav! Lešinar! Hoćeš da igraš igre, Johnny Test? Koza! Bingo! Izvini zbog mog tate, Johnny. Zaista se promenio od kad si ga porazio. Pa ne može da nas vrati kući na Vegandon. Ne brini! Odustajem! Previše si moćan protivnik, Johnny Test! Toliko mi nedostaje da budem zli vladar na mojoj planeti, tako da... O, pa on plače! Mislim da je to nostalgija. Jako teško se adaptiram na novu planetu. Kako se ovo zove? Tost. Dobre. Mnogo dobro. U redu. Duki i ja smo pričali i odlučili smo da ti pomognemo. Da, naravno. Ujedinit ćemo snage, Johnny. I uz naše zajedničke moći vladat ćemo galaksijo. Ne, tata, nije to. Pomoći ćemo ti da se vratiš kući, ali obećaj da nećeš da se vraćaš na zemlju da je uništiš. I ni u jednu drugu galaksiju. Šta? Zaboravi! Dobro, evo ti onda okazi.
je dobra ponuda, a? Pa, ne znam, mislio sam da možda uzmem nešto manje. Hoćeš manje? Dobro, može ovo! Ovo je lud! Ospošten sam, dobro. U redu. Prestaću da uništavam planete ako mi pomognete da se vratim na Vegandon. Važi! Imate li još ovih toplih hrskavih parčića karbohidrata? Misliš na tost? Tost, da! Volim tost. Ne, ne damo ti svemirski brod. Prvo, jer ćeš da ga uništiš. Drugo, jer radimo na novom izumu koji će sigurno namamiti Gileta da se vrati na čaj. Pa, kakav je to izum? Nismo ga još smislile. Ne brini, uvek kažu ne na početku. A onda ih mi ubedimo i urade šta god im kažemo. Da li ih davite? Ne, zeznemo ih. O, ovo izgleda baš lepo. I toliko vas voli. Zaboravi, Johnny. Zapravo. Dosta zezanja. Tata, stani. Dajte mi ključeve svemirskog broda ili ću da vas uništim. Nisam ih zeznuo. Jedini način da te odvedemo kući je njihovim brodom. Neću da se suprotstavljam tvojim sestrama. Plaše me. Šta je ovo? Pekmez, to čini tost još ukusnije. Nije moguće. E, tako je, Duki. Nikad nisam jeo ovakav slatkiš. Bla, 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 dosta sa tim tostom. Sada treba da se ušunjem u laboratoriju i ukrademo brod. Neće biti lako, ali to nam je jedina nada. Tako je, treba nam plan. Zaista dobar plan. Trči! Rekao da se ne suprotstavljate sestrama. Mi smo iz Agencije za zaštitu sredine i obavešteni smo da imate svemirski brod koji treba da pogledamo. Naravno, evo ovde je. Nisam baš dobar u ovome. To nam sada kažeš. Nemam ideje. A nestalo nam je tosta. Donesi mi još. Nestalo nam je hleba. Šta je hleb? Hleb ide u toster i onda se hleb prepeče u tost. Fascinantno. A kako nabavite još tog hleba? Tata ga kupuje. Da, i neću više da kupujem jer ste do sad već pojeli 3 bekne. Idem da kupim još hleba. Idem da kupim još hleba. Idem odmah u prodavnicu. Idem odmah u prodavnicu. Kako si to izveo? To je stari veganski trik. A zašto ga nisi izveo nad Johnnyjevim sestrama? Uspeva samo na glupim ljudima. O, znam kako ćemo do broda. A da prosto vežemo Gileta i dovučemo ga do ovde? Dobro je, ali ako ga pustimo, mogu da nas uhapse. Tako je. Dobro, dosta mi je više tog Johnnyja i Darta Vegana. Otvori vrata, a ja pokrećem polugu. Nikad nećeš dobiti brod, Johnny! I komšije Gile! Baš bih volao da pijem čaj s vama, Suzana i Maro. Baš bih volao da pijem čaj s vama, Suzana i Maro. Uzmite me za ruke i povedite na čaj i šašave sendviče. Uzmite me za ruke i povedite na čaj i šašave sendviče. O, Gile! Hej, trebaju nam ključevi. To! Idemo kućici! Dragi vegandosi, vratio sam se da vam opet budem vođa. Ali sviđa mi se na zemlji. Već mi nedostaju Johnny, rock, muzika i video, igrice i... Tišina! A sad proslavimo uz predivnu Vegandon gospu! Gde je tost? Želim tost! Nema tosta na Vegandonu, gospodine. Šta? Zašto nema? Hrskav specijalitet, zemlja na koju opisujete, ne može da se napravi jer na Vegandonu nema hleba. A ni toster nismo izmislili. Ne! Ha, ha, ha!
Vratili smo se! Šta? Izginu smo da vas vratimo na vašu planetu. Da, ali tamo nema tosta. Došli ste po tost? Da! S pekmezom! Iskreno, drago mi je da smo se vratili. A sad, pošto ostajem, naš dogovor otpada i obećavam da ću da... Uništim zemlju i tebe, Johnny Test! Možeš da bežiš, Johnny. Daleko od vas! Tost, molim tost! Nema domaćeg za Johnny-a! Domaći zadatak za sutra je 5 stranica u vežbanki iz matematike, nađite i divlju paprat, napišite 20 novih reči iz rečnika i osmislite rečenice. Izaberite kratku priču, pročitajte je i napišite esej o njoj. Sine, šta kažeš na to da provedemo jedno porodično veče? Možemo da slažemo slagalicu, iskukamo kokice i... Previše domaćeg! Ovo je moje djetinjstvo. Život ne bi trebalo da je težak dok ne napuniš 35 i shvatiš da samo ridaš. Ako prekineš da se žališ i fokusiraš se, mogao bi da završiš, pa da ti ostane vremena za zezanje, da zavitlavamo mačke gospođe Majakovski. Da, dobro! U laboratoriju! Treba mi pomoć oko domaćeg ili neko ko će da mi ga uradi. Previše, pomozite mi u pomoć! U pravi čas, Batice. Pozdravi naš domaći zadatak. Droid sa veštačkom inteligencijom koji može da radi više radnji po kući, kao što je čišćenje, plaćanje računa, pomaganje mlađem bratu oko domaćeg zadatka. Predivanje! Čekaj, tek tako dajete Johnny-u robota za domaći? U čemu je fora? Izlaganje robotovim visokonaponskim litijum-oksid baterijama može da izazove oštećenje mozga, omekšavanje kostiju i bolest koja se zove kravi jezik. Pa ćemo da pratimo Johnny-eve vitalne organe. Preživeću to! Ovo je za porodično veče! Devojke, šta kažete da vas naučim da šijete? Iskokaću kokice! Izvinite, ali treba da testiram ovog robota na Johnny-u za školu. A ja još nisam uradio domaći. Oh, pa, u redu. Možda sutra. A sada da testiramo kučence. Domaći druže, potrebna mi je divlja paprat. Ovo će da bude sjajno. Dobro, deco, da vidimo domaći za danas ili da čujemo izgovore što ih niste uradili. Johnny! Izvolite, učitelju, ceo moj domaći po azbučnom redu. Pazi! Da! Volim domaći! A voliš i porodično druženje! Stići ćemo u zovrt pre nego što se zatvori, a on... Žao mi je, imam mnogo za domaći. Biću zauzet celu noć. O, dobro. Gledat ćemo televiziju. Hej, pomagaču moj, treba da napravi model vulkana. Idemo! Johnny, vidi, ručni sistem koji pušta vodu u većim dozama na mačke gospođe Majakovski. Hej, gospođa Majakovski živi sama i stara i donosi nam kolače. Da, ali njene mačke su mlade i ogrebale su me juče. Kreći! Sjajno! Tako to radi! To je prava lava! Zar to nije sjajno? Da, imam još domaćeg za sutra. Treba da napravim neke kolače, pojedem ih i zapišem svoje utiske o njima. Ne treba stvarno da praviš kolače. Ne, ali ja... Kako je tako brzo to uradio? Samo budi miran, Bato, dok ne uradimo neke testove. Izgleda da nema viška radijacije u njegovom sistemu. Organi su mu normalni, ali aktivnost mozga je mnogo niska. Što je normalno za mlađu braću? Odakle ti ti kolači? Našao sam ih. Laže. Johnny, dali smo ti pomagača da radi domaći, ne i druge stvari. Ne bih ni pomislio da ga koristim za neku ličnu dobit. Nikada. Nikad. Auuu!
A šta je današnji domaći zadatak? Da nabaviš ogroman plazma TV i igraš igrice kako bi testirao koliko oči mogu da ti izdrže. I da proveriš da li je moguće da skuvaš kobasice u kadi dok su ti ljubimci u blizini. Sjajno zvuči! Još domaći kolače, druškane? Zašto da ne? Odakle robotu za domaći sve ove stvari? Ne znam, možda ih pravi. Pravi plazma TV. Pa odakle drugo da nabavi stvari? Nema novca i... O-o, druže za domaći, treba mi još kolača za analizu. Znao sam da kolači imaju poznat ukus. On nije robot za domaći, on je prava lopuža! Ovde reporter Đura. Javljam da neki svemirski zli robot teroriše grad. Krade visoku tehnologiju, kobasice, kolače i životinje iz obrta. A, gotovi smo. Dobro, Johnny, vreme je za... Preterao sam. Nisi normalan! Oterasimo se ovih stvari pre nego što ih policija otkrije ili mama, tata. Ako iko vide ovog robota ili zna neko koga iskorišćava, molim vas, javite policiji. Molim vas, recite da to nije robot kog smo videli na TV-u. Nije valjda istina! Tata, objašnjenje je prosto. Za sve je Johnny kriv. Ja kriv? Nisam ja napravio robota, vi ste. Sve je vaša greška! Da, ali ne izuzimaj sebe, tata. Nisi nas vaspitao da budemo odgovorni. Nisi uspeo, zar ne? Tako je. Nisam ja kriv, ti si kriva! Ja kriva? Da nisi putovala sve vreme, mogao sam da provedem više vremena s decom i naučim ih da ne prave robote kradljivce! Pa, pokušavam da budemo porodica prošle dve večeri, ali svi su protiv porodične večeri! Dobro, svi smo krivi, ali porodica smo i ispravit ćemo sve zajedno, jel da? Da! A sada, možemo li da uništimo robota i sve što nas povezuje s njim? Ako izvadimo baterije sa litijum oksidom, zagadit će vazduh i sve će nas usmrtiti. Dobro, znači uništavanje robota otpada. Ali, ne računa se da si ukrao ako sve vratiš, jel da? Tako je! Otarasit ćemo se svih dokaza tako što ćemo da ih vratimo. Naći ću crnu odeću za sve nas. Sakupit ću sve stvari koje treba da vratimo. Dovešću devojačke hidra u lični kamion ispred. Ne želimo da znamo. Kreći! Prvo, vraćamo televizore! Izvinite, tražim televizor. Ovde nam je pokradena većina modela, ali da vidimo šta nam je ostalo. Hej, vratili su se! Zapravo, mrzim televizore, zdravo! Vidi, kokice! Vratile smo sve životinje na prava mesta, zar ne? Ne, ubeđen sam da sam ostavio ovcu u toru za ovce. Ovo bi trebalo da valja. Mogu ja da povučem, tata? Nego šta? Sad da vratimo kobasice! Dobro, provuci samo iglu kroz petlju i povuci. Sjajno, sad znamo da šijemo! A sad najnovije vesti. Grad može da odahne, pošto su ukradene stvari vraćene odakle su uzete, a robot vanzemaljac više nije viđen. Verovatno je na putu ka svojoj planeti! Pa, izgleda da našu porodicu nijedna služba neće da uhapsi, niti razdvoji. A i čini mi se da smo imali najbolje porodično veče! Svakako jesmo. Ali smo i dalje nagrabusili zbog ovoga. Itekako. Dobro, šta da radimo s njim? I dalje treba da vratimo gomilu kolača gospođi Majakovski. Zapravo, imam bolju ideju. Hvala na divnoj večeri, gospođo Majakovski. Hvala vama, na mom divnom kućnom pomagaču. Čišćenje! Mnogo mi je olakšao.
završava život. A sada, vreme je za desert. Da li je to kobasica? O, da, obožava ih, ali ne znamo dakle ih nabavlja. Molim? A sad uživajmo u desertu u mojoj novoj dnevnoj sobi. O, ne. U redu, ko je za još jedno porodično večer?